vama hvala na tom pitanju i meni jako pomažete u tome da ja pitam direktora namenskih industrija kako u odnosu na prošlu godinu, kada je plata u prvom Partizanu bila 53.000 dinara prosek, a zabrana stoji za preduzeća u javnom sektoru, danas imaju 59.666. To, dajte mi da vam odgovorim, molim vas. Nisu javno preduzeća, a zašto traže onda da izađu iz toga? Zašto u Zastavi oružja je plata 49.500 dinara? Takođe, nije na nivou od prošle godine. I naravno da im je, da plate nisu na tom nivou. Oni moraju da ostanu u tome zato što država i konverzija duga nastalog do 2012. godine još uvek nije sprovedena. Veći deo fabrika namenske industrije je zatečen 2012. godine. Da njihova vrednost imovine i kapitala višestruko je niža nego što su njihove obaveze prema poveriocima. Sa jedne strane želimo da država pomaže, sa jedne strane želimo da država ulaže, sa jedne strane želimo da država oprosti sve dugove nesavesnih direktora u periodu do 2012. godine, a sa druge strane želimo da raspolažemo i da delimo i da ne ulažemo ta sopstvena sredstva i tu dobit u nove mašine i u nove pogone. Prvi Partizan tu prednjači, prvi Partizan je ove godine završit će investiciju, prvu fazu investicije od blizu 15,3 miliona, u sledećoj dodatih 17, veliki deo iz sopstvenih sredstava, a naravno ne moramo da ulažemo, ako tako vi gledate, ni u bezbednost radnika, ne moramo da ulažemo u nove mašine, sve to mi možemo da podelimo, ali time nećemo da dođemo do rezultata i do boljih rezultata koje mi imamo i koje niko ne može da nam ospori. Hvala, gospodine.